Majo, jesi pročitala tužbu? Nisam još, evo mi stoji ovde, nisam imala kad pravo. Samo da vam nešto kažem, kao što su godinama pokušavali tako Maji da nakače te stvari, tako će njoj, ta devojka isto radila ovaj, na mesta gde je bila Maja, tako da ne može da kažu ništa. Eto, baš. Hvala, Indi. Kaže, nagrdili su ovu ženu zbog tebe. Što te brani? Pa naravno. Kraljica. Ko brani Maju, ta ne jebe. Jeli, na kakvu svadbu to ideš? Idem na svadbu. Na koju? Nemam pojma. Moram? Kad? U nedelju. Na čiju svadbu? Ne znam, neko se ude. Neko se ozbiljno zajebao. Ko je taj strašan? Čekaj, kako ideš na svadbu, ne znaš kod koga ideš. Da. Pa ti si bog. Pa neće mi biti prvi put, aj boga ti. A Luka te zvao? Gospode Bože. Da. Majo. O, Maja, da kažem, Majo, brate, pa ajmo, brate, skačemo s posta, ajmo. Hoćeš da sabiraš ovaj centar, ovo, F odeljenje. E, ja sam toliko gladna, ali ti meni da nisam jela... Ti jedi da si meni živa i zdrava, ali šta tražiš ti s ovim... Da ti s TikTokerim imedeš po svadbu, jesi ti realna, bre? Nemoj me na svadbi zvati posle, Majo. Na posle. Ja, hvala, ljudi. Nećemo je spašavati. Nemoj me zvati sa svadbe posle. Posle 3 sata. I manje. Kaka luđak. Ma ona samo tako Maki običala. Pusti ti nju, znaš kako ona to kaže. Sledeću. Hvala, gost. E, ja, slušaj ovo, znaš šta je najveće od svega? Ti meni... Izvinite što jedem u live, odmah da vam kažem. Jedi, žena, šta ti je? Unapred, pa ne, je malo glupo, ali ja sam zaboravila da jedem, znaš što ti? Pa ona danima ne jede. Znam sve, sve znam. Još ja... Ona glupice nešto ne padne u nesvest. Tvoje mimi sad. Strašno. Ne interesuje me mišljenje od sokočarke sa Zlatibora, zabole me. Sokočarke. Nikola Marjanoviću odjebi iz Bukine. A šta ti ona znaš? Kamenjarke kaže. Otkud ti znaš da ne jedem? Ja otkud znam? Pa što si bezobrazan sad? Pa normalno da ću da je brani zato što je devojka okej. Što je ne bi branila? Ako bude imala potrebu, branit će je svakako. Ali ljudi moji, koliko sam ja ljudi blokirala zbog Maje. Ja? Maju li go tražiš? Aha. Pa de bre, kakvi. Kako znaš da ne jedem, kako si bezobrazna? Pa kako? Ajde bre, vas dve u tim šiframa vašim tu mi pričate bre. Kad krenu tako, e znaš ti, ja znam ja, e znaš ti, e ja znam ja. Ajde bre. Šta sam se nadala? Kako su ovo liki komentari sednite isti? Ovo neko s kompjutera ovo piše. A? Branila bi. E pa verovatno su vam blokirali zato što pričate i pišete svašta. Copy paste, Maki. Copy paste sam. To kao, nisi odgovorio pa kao daj opet da ga pitam, znaš kao. Ena Colić, ona devojka što sedi sa Zlatinim Simom. Ta, ta. Skoro je ušla. Da. Ne znam ko je Bojana Godišta, šta vas briga? Jebote. Lepi Luka sve najgore pričao Maji. Tako? Lepi Luka sve najgore pričao Maji, komentari non stop. Pa dobro, samo da vam nešto kažem, Maja ne zna Luku i Maja ne zna da on svakoga pljuje zato što je njemu to reklama. Eto tako. Ma nemoj oni da se brinu sa kim ću da igram, da ću da radim, ne gledaju oni svoje živote. Slušaj, on kad lajvuje sa nekim i kad završi lajvom kaže vidi ovu kurvu i to, ali ne da misli stvarno da si kurva, nego tako se sprda i